Ljudi moji, ovdje ispred mene imamo G65 AMG Mercedesa. Pogledajte vi ovu mašinu. Ovo izgleda nevjerovatno prelepo. Ima 1500 plus konja. Ova zadnjina, ovaj točak pozadi, iconic točak, AMG logo sa 63 ili peticom ovdje, nisam siguran. Mislim da je ovo G65 zapravo. Prelepa mašina, imamo ključeve, dobili smo od vlasnika i možemo danas da ga vozimo. Malo smo ga već isprljali ovdje po offroadu, ali nema to nikakve veze. Jer ova mašina iz 2013. godine ima preko 1500 konja i danas će da ide malo offroad, ali također i na asfalt. Tako da ajmo da uzmemo ključeve i idemo. Primijetio sam da vam se sviđa kada vozimo ovako prelepe automobile, pogotovo na budžane. Tako da odlučio sam, ljudi moji, da vozim G60 i peticu AMG-a preko 1500 konja. Kako to zvuči? Zvuči tako. Mislim da je ovo zastrašujuće. Mislim da je ovo strašno bilo. Strašno bilo kome ko zna oko auta, a ja ne znam mnogo. Mislim da je ovo strašno ljudima da čuju. Šta znam, 1500 konja ne može jače od ovog. Tako da ajmo malo da se provozamo i da vidimo kakva je ova mašina. Sad vi svi znate da bi on pojao ovaj put ovdje, da mu sad dam pun gas. To nećemo da radimo. Bićemo jako ekonomični, vozit ćemo ga polako. Da ne trošimo benzin je skup. Tako da ići ćemo lagano do puta. I onda ćemo ovdje lagano da se uključimo u saobraćaj. Nema nijedan auto sa leve strane. Tako da mi možemo ovdje. Sad, ovaj auto, ljudi moji, toliko jako vuče i toliko brzo diže obrtaje. Ima znači, biturbo je. Turbo kada mu se upali, treba mu malo vremena kada mu date onaj kick da se uključi, ali kada krene, ne možete da ga obuzdate, bukvalno 1500 konja vrišti iz njega i stvarno ne možete ništa da uradite što će ovu mašinu da obuzda. Evo, pokazat ću vam kako to izgleda sada iz drugi u treću brzinu. Ovo je smešan ispred nas. Znači, ovo je bilo sad na pola snage. Ovo je zastrašujuće što ovo stvarno bilo na pola snage. Ovo je bez cimanja, ovo je bez ničega, ovo je samo, eto onako da ga probamo. Tako da ajmo sad ovdje da izađemo na autoput. To nam je glavna stvar koju želimo da uradimo. Na autoputu je već ovdje ozbiljnija priča. Kada mu damo gas, i kada on zapravo krene da vrišti i da ide kao lud. Idemo polako. Sad ja bih mogao i na šiftericama da mu menjam brzina, ali nekako mi je mnogo jače i opasnije kada menjam ovako. Tako da, kad ste spremni, spreman sam i ja. Može. Ovo, vrate me. Vrate moj, ovo slaša. Ne držim pun gas, ljudi. Evo ga pun gas. Ovo je pun gas. Wow. Ok, stani malo, stani. Ovo je prebrzo. Ovo je prebrzo. Ja ne znam kako sa ovom mašinom da izađemo na kraj. Kako ću ja da idem na autoput s ovim? Čekaj, ajmo ponovo, lagano. No šta lagano?
Skrenite mi se sa puta, ljudi, ne mogu da kočim. 300 na sat ide. Ide 300 na sat. 330, da može sedma? A jao, majko mila. 330 na sat, idu sedmu brzinu. 340. Ja imam osjećaj da svakog časa gubim kontrolu i da će svakog trenutka da slupam negde u neki auto. Plašim se, ljudi, plašim se. Nema više brzina, ovo je najviše. 352. 352 na sat. Wow, okej, obuzdaj se, druže, obuzdaj se. Polako. Ovo je bilo prestrašno. Mislio sam da ćemo da poginemo svakog časa, bukvalno. Mislio sam da ćemo da se slupamo svakog časa. Pa ćemo ovdje negdje da dopustimo malo. Aj, ja gubim kontrolu već. Ali kako se čuje dobro. Neverovatno se čuje. Ovo pucketa nije ovo sve. Uf. Strašno. Znaš. Strašno, ljudi moji. Ova mašina me plaši, majko. Ali, ravan put. Pun gas. Idemo opet. Ajaj, bože, ali ovo ide. Ovo ide. Samo da se smiješ i da voziš. Još po kiši ovako. Ako ima neki auto ovdje, neće ga više biti. Idem 200 na sat, ne osjećam da idem 200. On tako brzo dobije to ubrzanje. Wow, what the fuck is on? Joj, Bože. A joj, Bože, ali ovo ide. Uf. Ajmo sad ovdje. Pogni se. Ne smijem po ovoj kiši. Baš je krizo put i onda malo je zeznuto. Ajmo malo da ga puknemo sada po pesku. Kakav oprovod s ovim čudom. De, s ovim možete raditi što hoćete ovdje. Aj jo. S ovim možete da se zezate, ovo je mašina brez ovo. De, vidi ga, on se penju uz brdo, vrat, on može uz masnu banderu, što se kaže, da se popi. Da, vidi što razbacuje ovdje pesma. Wow. Kako ide dobro, eh? Okej, stižemo, ljudi moji, do autoputa. Ovdje je sad isključenje za autoput. Ovdje idemo prelazit. Ok, ovo je samo test da vidimo da li on ubrza. Da vidimo da li su svi konji tu.
Ali sad kad stignemo ovamo, to će bude glavna stvar koju ćemo da radimo. Opa. Još malo da izađemo samo od ovih krivina. Samo da izađemo od ovih krivina. Evo ga. Ovdje možemo. Okej, okay, to je to, na autoputu smo. Može. Čuje se kao avion pred poletanje. Kunem vam se kao avion. Bože, sačuvaj i sakloni, molim te. Ne znam, ovaj auto je nešto specifično. Nijedan auto ne može ti dao ovakav osjećaj u ovoj igri kao G-klasa. Pogotovo to buđenje motora, taj zvuk njegov je specifičan. I da ne pričamo o ovom ubrzavanju. Znači, ubrzavanje je samo jedan ogroman plus. A drugo je ovaj zvuk i sve. Eto, drago mi je što smo ga provozali i ja se nadam da je vama bilo interesantno ovo što smo vozili danas. G-klasa je odlična, ako imate predlog za još neki auto ovako da vozimo, napišite mi. Biće jako interesantno meni, bar da napravim još neki video u nekom autu. Ali za sad, to je to. Ja vam se zahvaljam što ste gledali. Nadam se da ste uživali. I vidimo se u nekom od sljedećih videa. Budite mi pozdravljeni i čao! Ok, ovo se niko nije nadao.